Srdačan pozdrav, dragi moji saputnici kosmosa. Pričat ću vam danas o igri. Igra je tajna večite mladosti. Pre nego što počnemo o igri, želim da se zahvalim kanalu Kakvi su ti misli, takav ti je život. Danijela, hvala. Ona je postavila jedan moj video na njenu stranicu. Srdačan pozdrav i blagodarim, hvala ti. Drago mi je kad vidim da moje kolege koji se bave istim ili sličnim poslom su ipak posebna bića i dobra bića, i ja to naravno isto radim. I nije bitno kako iz čije strane, bitno je da ono pravo znanje i da istina što pre dođe do vas, dragi moji. Znači, ja sam za to. Jer kao što smo rekli, prošlo je vreme individualizma, zajedno smo jači ili zajedno smo najjači. Vidjet ćete i shvatit ćete to jednog dana zbog čega je to priča. Pa da se podsjetimo, kako ja to uvijek kažem, da se podsjetimo, igre tajna večite mladosti. Kao mali se sve vrtelo oko igre. I znali smo da se igramo. I ceo život je jedna igra. Da li ste se zapitali ko to našu igru danas kvari? Ili šta je to što kvari našu igru? Znali smo kao mali da zbog te igre, zbog tog druženja, ne mislim na društvenim mrežama, nego mi smo društvena bića, znači uživo druženja sa pravim bićima, sa stvarnim, ne sa virtuelnim, nam je bilo mnogo bitnije, znači ta sreća, igra i radnost nam je mnogo bilo bitnije od nekakvog ponosa. Do kasnije se to nekako preokrenulo da radi tog ponosa izgubismo sve to što je bilo mnogo dragocenije. Interesantno je da sve ono što je nevidljivo u principu je dragoceno. A to je u nama, to nigde nije spolja, to mi znamo dobro. To nema nikakve veze ni sa kakvom spoljašnjošću, ni sa kakvim drugim bićem, nego sa nama. Znači sa nama i sa našim stavom ili fokusom ili pogledom prema svetu ili osjećanjima. Znači, to nema nikakve veze sa spoljašnjošću. Ko to našu igru kvari? I zašto smo to dozvolili, kako su nas programirali da nešto kvari našu igru? Da li su to brige, da li su to sikiracije, da li su to misli, da li je to neko nepoverenje, da li su to neki neplaćeni računi, da li je to zdravstveno stanje, ko to našu igru kvari? Ja garantujem, siguran sam u to, pa čak i ja, svaku od nas ima neko svoje omiljeno mesto, znači 2 do 3 omiljena mesta, jedno mesto gde se uvijek rado igrao. Drugo mesto, da je uvijek kad je bilo nekakvih problema, da je ono, kad se osjećao od svih napušten, on ode tamo i tamo nađe svoj mir, nađe tu sigurnost i tu bezbednost. Ono, kako mi kažemo sad u ovo novo vreme, da napuni baterije. Setite se tih igara, kako je to lepo bilo. Ja sam, recimo, generacija koja je odrasla na ulici, tako reći, u sokaku, u parku, koja se družila, gde se igrao lastež, gde se skakalo, ono, kako se kaže, skakalo, znate, ono, kad dvoje okreću onaj konopac, pa skačete, ili između dve vatre. Sjetite se tih divnih društvenih igara. Naravno, fudbal, muškarci, kao i uvek, ali bili su te društvene igre gde su i devojčice i dečaci zajedno igrali. Pa smo maštali, veoma često smo se igrali indijanaca, šta ja znam, mnogo i broj tih igara postoji. Zašto smo prestali to da radimo? Asocirala me ovo jedna moja drugarica, razgovor s njom, kaže meni, Bojana, ja sam prestala da se igram i onda sam se ovo navukla sebi, što sam navukla baš zbog toga. Nema više one devojčice koja je i kao odrasla pustila muziku ispred ogledala i igrala. Zbog čega? Zbog čega? I šta se to s nama desilo? Da smo mi prestali da se igramo. Da nam je to, pa šta ja znam, sve nam je nešto drugo preče, a za to nemamo vremena. Ko to kvari našu igru i šta je to što smo dozvolili da kvari našu životnu igru ili igru života? Zašto se više ne igramo? Zašto smo to zaboravili? Samo misleno kad se podsjetite, probat ću to zajedno da vam dočaram. Svako od nas je imao situaciju da se lepo zaigrao, da mu je bilo lepo, pa čak i zaboravi na ručak. To je slično stanje kao zaljubljenost. Znači, zaboravili smo i da jedemo, uvijek je neko nas zvao, toliko smo energije imali da moramo da jedemo i da pijemo. Jer smo bili u sadašnjem trenutku, igrali smo se i to nam je činilo
to zadovoljstvo, radovali smo se tome. Je li igra vezana za radost i za sreću? To je normalno. To je normalno kad se igramo da smo radosni i da smo srećni. A samim tim smo i nasmejani, kao što ja kažem u zadnjem videu. Zašto smo zaboravili da se igramo? Podsetimo se misleno na tih par igara koje smo rado igrali. Zašto to ostavljamo nekad za kasnije? Biće vremena za posle. Zašto ne nastavimo? Pa neka je to 10 minuta dnevno, to mnogo znači. Da se vratimo u tome, u tom stanju gde smo bili zaigrani. Čak kad smo bili mali, mi nismo shvatili ovaj život ozbiljno. Kada smo vidjeli odrasle da nešto rade, mi smo hteli da ih kopiramo, smo smatrali da je to sve igra. To je neka nova igra. Hteli smo i mi da se igramo očevim alatom, hteli smo i mi da se igramo u majkinoj kuhinji. Naravno, da uvek to nije bilo sa srećnim ishodom, da, eto, onako zaigrani, nismo to shvatali ozbiljno, pa uvek je bilo na kraju nešto zabrljamo, pa neko ruženje, šta ja znam. Ali nam je čovjek činilo zadovoljstvo. Igre jeste tajna večite mladosti. Zbog čega? Jer kad smo u igri, ćelije naše se raduju, duša naša se raduje, sve se raduje i sve je u pokretu, a i znamo i sami da je energija uvek stvar koja, kao i ova rečica što je za mene, ona stalno teče i stalno je u pokretu i stalno je u prolazu. I nikad nam nije bilo dosadno. Nikad nam nije bilo dosadno. Ne kažem, danas u današnje moderno vreme mi gledamo, uvalimo detetu igračku ili uvalimo PlayStation ili te moderne stvari. Nije suština u tim video igricama. Ali igrati se društveno sa partnerom, sa sestrom, sa bratom, sa mlađim saputnicima, sa detetom. Zašto smo zaboravili sa kućnim ljubimcom? Zašto smo zaboravili da se igramo? Tu je jedna velika, kako bih rekao, jedan veliki čarobni ključ, jedna velika magija se sastoji u toj igri. Jer tu sve zaboravimo. Tu nema nikakvih problema. Naš jedini cilj je bio do neko vreme da se igramo. Sve smo shvatili kao igranje. Naravno da smo želi drugi da ponašamo, ali ceo naš život je bio do neko vreme dok smo bili onako, kako kažem, svi mi srećni, puni sebe, veseli, radosni, se svodio na igru. I što se to promenilo da sve ovo previše shvatamo ozbiljno kad nema potrebe? Kad nema potrebe, vratimo se u ono stanje. Ajmo da probamo barem 5 dana, po 10 minuta da se igramo kao što smo se igrali. Pišite mi u mojim komentarima, dajte mi predloge koje igre su aktuelne. Podsetimo se zajedno da vidimo šta smo to radili i da počnemo ponovo to da radimo. I verujte meni, problemi i sve te tegobe i sve ovo umišljeno s polja bit će zaboravljeno. Baš iz tog razloga, jer ceo život je jedna velika igra koju mi presvatamo, koju mi shvatamo preozbiljno. Igrajte se, radujte se, budite srećni, smejte se, život je lep. Toliko od mene za danas. Srdačan pozdrav, sve vas volim, do sledećeg puta, zdravo mi bili.